mi. To mi je krivo, to mi je krivo. Pa ako ti krivo dođi? Imam guilty conscience. Čekaj, čekaj, brate, ja dobio 4000 eliksira. Aaaa! Hoj kurac! Pare sloje, brate, what the fuck? 4000 eliksira, molim te! 2000 dva puta, pa koji pičke materine se ovo dešava? Evo, tare svoje. Pošalji još i ljadu, šaljem ti trovo button tebi, ovaj bronzer. Na kućnu adresu. Prodaja. Nema me, ja tako dugo nisam živ. Srce i duša venu mi, i uvek suze krenu mi. Nema me. Znam ja dobro da sam kriv, i evo molim zadnji put, samo još minut ostani. Samo oči da ti gledam, i da priznam sve. Ne odlazi, jer nema život bez tebe. I u lice pljuni mene, ali jedno znaj, samo ne govori da je kraj. Dobro, 5000, 10000 skoro ligno, Miro, hvala ti, legendo moja lepa, ja ne znam kako da ti se zahvalim za ovo sad. Stvarno si kraljina, brate, hvala ti puno, Kiks, pozdrav, brate. Kraljina si, tare, brate, hvala ti, do neba i nazad, koristimo referral kod. Vidite koliko je boga čovjek koji je ušao na prvo preko mog referral koda, ste vidjeli, a? A? Uzo, vrate, laganih 380 evra. Lagano, nije osetio. Nema me, ja tako dugo nisam živ. Srce i duša venu mi, ja tako dugo nisam živ. Srce i duša venu mi, i uvek suze krenu mi. Nema me, i evo molim zadnji put, znam ja dobro, samo još minut ostani. Samo oči da ti gledam, i da priznam sve. Samo oči da ti gledam, i da priznam život bez tebe. Ne odlazi u lice pljuni mene, život bez tebe. Matej 50 evra, ovaj 5000 eliksira, šta se dešava ovo, tebra? Nema me, ja tako dugo nisam živ, srce i duša venu mi, i uvek suze krenu mi. Nema me, znam ja dobro da sam kriv, i evo molim zadnji put. Samo još minut ostani. Samo oči da ti gledam, i da priznam sve. Ne odlazi, jer ja nema život bez tebe. I u lice pljuni mene, ali jedno znaj, samo ne govori da je kraj. Moj brat Kiks platio pretplatu da mi bude drugar narednih mjesec dana. Kiks, legendo, hvala ti puno na vrate 5000 eliksira, si mi živ. Čekajte ljudi, sekundu. Jo. Mislim da nije bila lepa rešava. Maroni si maroni, kamera volatar. Eskanike relama, petikne penjatar. Si maroni, si maroni. Kamera volatar. Matej, hvala na 300, 300, to su. Hvala vrata 30 evra. Jo, ček da navestimo ovo ljudi. Evo. Matej, hvala na 30 evra, brate. Ja ne znam, ljudi, šta vam kažem, brate. Sve donacije koje ste poslali, stvarno, hvala vam, ljudi, puno, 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 brate. Stvarno, stvarno glava me boli. Evo, najiskrenije vam kažem, glava me boli. Najiskrenije vam kažem, glava me boli, brate. Čekaj, brate. Thank you.
tek sen, ajde s nasim. Ovo je ludnica. Ovo je ludnica, bat. Ovo je ludnica, hvala vam ljudi. 1000 x od Tara. Tek sen, ajde s hvala Kix na 250, hvala Udica na 100. Opet Tara 1000 x. Jao, brat. Šta je ovo ljudi, čemu sam ja ovo zaslužio, molim vas. Molim vas, može neko da mi napiše. Čemu sam ovo zaslužio? Hvala, brate, ne još 1000 x, brate, lik donio. Ne znam čemu sam ja ovo zaslužio, majke mi. Ju, slučno. Ja ne znam čemu sam ja ovo zaslužio, brate, majke. Hvala, ljudi. Hvala puno, hvala puno ljudi, nemate pojma koliko ovo znači. Nemate pojma koliko znači vaša podrška. Hvala vam puno ljudi. Hvala puno Tare, brate, hvala ti, hvala Mate, hvala svima, brate, Kiks, hvala ti puno, znači ne znam šta vam kažem. Kiks, tebi neću se zahvalim, ti znaš sve. Ali brate, Tare i Mate, stvarno, znači, ne mogu da vjerujem. Hvala vam ljudi. Aj jebo, psa u krovu. Ja ne mogu da vjerujem više. Cimaroni, cimaroni, kamera volatar, eskani kerelama, predikne penja. Tare, molim te, kreni da streamuješ i koristi moj referral kod da ti se vrate ove pare, ljubim te. Ja ne znam šta ti kažem, vete, hvala ti do neba i nazad, ovo je... Hvala puno. Hvala puno, ljudi. Holy fuck. Hvala puno, večeras dobijate još jedan live u 11:30 dobavez. Zbog ovoga, vrate, ste stvarno najjači. Hvala svima ljudi.